Godina je 2009. ili 2010. Ti si kod kuće i nemaš Battle.net. Ako se pitaš šta je Battle.net, zaboravi, ova epizoda definitivno nije za tebe, ali oni koji se sećaju Battle.neta sećaju se nostalgije gde nisu imali Battle.net, nisu imali original World of Warcraft, Trojku i Frozen Throne i morali su da se snalaze kako bi igrali tada svoju omiljenu igru Dotu. Svi ste se susreli 100% sa problemom igranja LAN-a u nekim prvim počecima, jel tako, 2000-ih, te prvih 10 godina 2000-ih, gde je LAN bio i dalje dominantan u igraonicama, odnosno bio je prisutan tamo gde niste imali često pristup da odete ili je bilo ograničenog mesta gde niste svi u isto vreme mogli da igrate. Naravno da je MMORPG već zaživeo, postojao je Guild Wars i naravno uvek ostavim za kraj World of Warcraft, ali ono što je bilo simpatično to je nastanak mape Dota i Ice Froga ludaka koji je to sve, jel tako, skockao u jedan zanimljiv, jel tako, rip-off Warcrafta koji smo sada imali prilike da vidimo na delu i koji je potpuno zarazio igračku kulturu, igrački svet. Dakle, sećam se kad sam sa mojim prijateljem iz osnovne škole, Damjanom, pravio mape u Warcraftu, mi smo posle Dote hteli da napravimo potpuno novu mapu koja je imala potpuno nove mehanike, da liči na Dotu, a da nije Dota, i bili smo baš zaluđenici za taj map creator koji je imao Warcraft implementiran, Trojka je imala implementiran map creator u svom, ili tako, instalacionom tom folderu. Sveći se svi toga, svako je negde pravio neku mapu u Warcraftu. Ice Frog je to uradio na jako dobar način, plasirao mapu, napravio milione, čak mislim da je izradio nešto na kraju, morali su da mu daju nešto za taj njegov patent, iako ga je napravio u okviru Blizzardove platforme, ali to je sad negde manje bitno. U svakom slučaju, ono što se pojavilo kao potreba bila je upravo ta potreba da vi sa ekipom odigrate u LAN-u određenu količinu gejmova Dote, a da nemate Battle.net, odnosno da nemate original Warcraft, jer Dota je počela se igra i na zvaničnim serverima gde se igrao pre toga Warcraft 3. Ono što je doneo Garena klijent bilo je upravo to da je ekipa mogla da se okupi u određenim chat sobama ili war roomovima ili određenim LAN sobama, kako god vi to nazvali, i da u tim LAN sobama, u okviru tih soba okupe ekipu, konektuju se na LAN, jel tako, na server, čekaju neku drugu ekipu ili čekaju igrače da upadnu i kada se tamo prijave, očitaju, napravi se lokalni game koji je u stvari na nekom od, jel tako, servera Garene i to je kretao je game i tu je obično bilo neko silovito napušavanje od strane nekih Rusa, Suka, Bljat. Вон он, блядь, ебашь его! Nekih tamo Filipinaca, pa tako, koji ne znaju šta pričaju. Često smo ih čuli na onom voice commandu ko je mogao da ih čuje i bilo ih i na Gareni ako su bili u chatu ili nešto. Tako da tu ste onda imali priliku da zaigrate sa ekipom. Preko neta imali ste manju latenciju nego obično, dakle bio je poprilično pouzdan i ok klijent u nekom vremenu. Ja sam ga negde instalirao, sećam se, 2009. 2010. godine, sa nekom ekipom iz ulice sam počeo da ga igram i preporučio mi ga je jedan drugar Nemanja, koga ovom prilikom pozdravljam, znaće o kome se radi. Preporučio mi je kompletan klijent, mi smo ga skinuli i tu smo se često nalazili da igramo, pošto se WoW tada manje igrao, igrali su, neki su prešli sa WoW-a na Dotu i Dota je potpuno zaludela svet. Ja sam uvijek bio prosječan igrač Dote, tako da nisam nikada mnogo ulazio u taj lore, bilo mi je onako prebrzo, nije bilo neke priče, to su bili gejmovi
na runde, jel, na dobijanje, ko dobije kome, sruši drvo ili šta slično. Meni su ti heroji bili zanimljivi i bila mi je sama ta groznica Dote mi je bila zanimljiva i to me onako privlačilo, pošto je tu bila neka ekipa pa smo se takmičili svi zajedno kao iz Karlovaca, iz ulici i to mi je bilo zanimljivo. Tako da Dota mi je uvijek bila zanimljiva kao društveni fenomen i pojava, ne kao neki skill set koji sam zadržao dan danas da sad igram Dotu kao lud i slično, ali mi je bilo jako zanimljivo to što je ta Garena po prvi put pokazala kako ste mogli sada već i da se LAN konektujete, odnosno se konektujete mimo originalnih servera, trebalo je samo da imate Warcraft i instaliran i da imate najnoviju mapu Dote. To je uvijek bilo ažurirano i updateovano, tako da sa novom mapom vi ste ulazili, jel tako, na game, sistem je prepoznavao sve i vi ste mogli usvojiti to i kao game roomu da igrate, jel tako, sa ekipom 5 na 5 Dotu komotno. Ono što je Garena još takođe imala je live chat i imala je određeni ranking. To je bilo jako zanimljivo kod Garene, što je ona imala određeno rangiranje, odnosno koliko ste dugo provodili vremena na Gareni, igrali, bili aktivni, bili interaktivni, razmenjivali poruke, odigrali toliko i toliko gejmova, toliko imali pobeda izgubljenih, toliko bodova, nekih specijalnih bonusa. Naravno da su i neke druge igre mogle da se igraju na platformi, to nikada nije bilo upitno, ali uglavnom se igrala Dota i vi ste u stvari gledali ko je koji level u stvari na Gareni, po tome ste znali ko je koliko igrao, jer igraju logično po nekoj logici stvari, vi ste računali da je taj neko bio vrhunski, recimo u Doti, ako je bio 40 neki level, 30 neki level i slično, sad ne znam, mogu se više setim koji su leveli bili baš high, bilo je tih nekih kao moderatora koji su imali posebne renkove koje su kupovali, tako da Garena je bila negde neka vrsta već onako lige igrača koji su igrali čak i Garena turnire i slične stvari, koji su imali neke novčane nagrade, fondove, tako da Garena je bila potpuni socijalni fenomen i pored ovoga što smo nabrajali u nekim od prethodnih epizoda kao što su MySpace, Messenger, kasnije Facebook, ali ovde je bio neki gaming, neka gaming društvena platforma gde ste vi uz igru razmenjivali poruke, pravili timove, konektovali se sa ljudima iz raznih krajeva sveta. Ubrzo će se ispostaviti na kraju da je Garena bila, koliko je bila super, toliko je bila loša, jer je bilo dosta i problematičnih admina, bilo je dosta čitera, bilo je ljudi koji su često ulazili u gejmove pa izlazili, pa je to stvaralo revolt i nervozu jer se gejm okuplja bar jedno pola sata u naše vreme kad imamo domaći ili imamo nešto da radimo, to je bio haos. Setit ćete se svi, tako da ono što je nama kralo vreme u tom momentu ili naši kad dođu i kaže dosta kompjutera i slično, vi ste u stvari gubili vreme kada neko uđe u game pa izađe naprasno, onda je taj neko dobijao ban, neke negativne bodove i slično, ali se često dešavalo da recimo upravo Rusi ili Kinezi ili Indijci čak, Tajlanđani, Filipinaca je bilo dosta, kada izgube par gejmova, odnosno kada već vide da gube, jako brzo svi izađu iz gejma i onda mi kao automatski pobedimo ili neko naš ko je sa nama u gejmu, a da je tamo neki Filipinac izađe kao naljuti se na sve nas i onda nam propadne gejm, jel ostane nas troje, četvoro, svi izađemo pa dobijemo te neke negativne bodove. Jako je zanimljivo što je Garena danas počela da se bavi izdavačkom delatnošću, odnosno izdaju video igre. Sa dolaskom upravo Dota 2, odnosno unapređenog i zvanično samostalne igre za Dotu, od jedne mape nastala je samostalna igra, počinju da se razvijaju zvanični Dota 2 serveri i igra potpuno onda zanemaruje Garenu, i ako niste hteli da igrate staru Dotu, vi u stvari niste imali više ni potrebe da budete na Gareni, ako je Dota bila vaš fiks, što bi rekli. Sve što je u Aziji popularno, ne mora biti popularno kod nas, tako je i ovde bilo sa Garenom, tako da je Garena postala, kao što sam i rekao, izdavač za video igre i to na mobilnim platformama. Neke od igara koje su počeli da izdaju su bile i League of Legends i Call of Duty Mobile, tako da
našli su način da se spasu, da prežive i da naprave neki rip-off. Malo je takvih sajtova koji su počeli pa su ostali živi. Pričali smo o dosta stvari pre toga. Pričali smo i o MySpace-u i o Messengeru i o sličnim stvarima. Ali eto, prilike da se podsjetimo u stvari da neke stvari ipak iz naše detinjstva nisu propale i eto, Garena postoji u nekom obliku danas, ali je nama svakako pružala sate i sate dobre zabave kad god je to bilo moguće i kad god smo uhvatili vremena. To je još jedna epizoda na kanalu Milenijalac, mesto gde nostalgija nije simptom nego potpuno normalna pojava. Do sledeće epizode ja vas pozdravljam i naravno pišite u komentarima šta mislite o epizodi i neka svoje iskustva sa Garene. Uvek pitam community šta misli i voleo bih da čujem i vaše priče. Do sledeće epizode, pozdrav!